Kako i još važnije zašto da radite i razvijate svoj lični brend? Dobrodošli u novi YouTube video, moje ime je Dejan Savić, prethodnih 15 godina sam preduzetnik i jedna od stvari koje sam počeo nedavno da radim zadnjih 4-5 godina jeste da radim na svom brendu i da bi je neko rekao pre 10 godina da ću ja snimati ove YouTube videe, da ću redovno objavljivati sadržaj, snimati kratke reels, TikTok videe, rekao bi da je lud, jer apsolutno nisam video vrednost u tome. Kada sam kretao, moj zadatak je bio da naučim knjigovodstvo, da bude knjigovođa, da se zatvori u kancelariju i mislio sam da će tako imati uspešan život i biznis, ali sam se jako prevario i jedna stvar koja mi je dosta pomogla da preokrenem tu situaciju od nekog čoveka koji je bio prezaposlen sa premalo novca i nezadovoljan u nekog ko zaista danas uživa i u biznisu i životu jeste što sam shvatio važnost ličnog brenda i danas ću vam podeliti mojih nekih par koraka koji su meni pomogli da izgradim moj lični brend. Zašto je bitno izgraditi lični brend i kako je meni pomogalo to i kako vama može pomoći? Dva glavna razloga. Poverenje je ključna stvar. Danas ljudi imaju veliku sumnju kad god vas vidi neka nova osoba. Prva stvar koju je potrebno da uradite jeste da izgradite to poverenje i ako neko danas dođe recimo kod vas da kupi nešto i ako vas vidi prvi put i čuje prvi put, naravno da će sve ono što kažete biti pod velikim znakom pitanja u odnosu recimo ako vas je video na Instagramu ili gledao vaš neke YouTube videe i tako dalje. Zato je bitno da budete prisutni na društvenim mrežama, tamo se ljudi nalaze i pored tog poverenja, ono još jedna bitna stvar koja će vam lični brend dati jeste da ćete se razlikovati. Znači ima jedan primer koji sam ja koristio gde smo šetali ja i moja starija ćerkica po parku i tamo negdje u travici se video gušter, a gušter bio boje trave. I ja sam rekao, Darija, jel vidiš gušter? A on kaže, gde je? Jel vidiš, evo ga ovdje gušter, gde je? I trebalo mi je 4-5 puta da joj pokaže gde se taj gušter nalazi, jer jednostavno je bio kamufliran u svoju okolinu. I ono što se dešava, ako imate lični brend, rešit ćete ovaj veliki problem da ličite na sve ostale. To je jedan razlog koji će vam pomoći da razvijate biznis, imate više kupaca, klijenta, veće prihode i profit. Ok, to su neki od razloga, a ono što je bitno sad da pređemo na kako da izgradite lični brend, to je delim svoje iskustva, vi testirajte kod sebe i vidite da li ćete vi dobiti slične rezultate. Prva stvar jeste da budete autentični i to je zaista kritično važno. Kad sam shvatio važnost ličnog brenda i kad sam počeo da snimate svoj prvi YouTube video i ostale stvari, jednostavno sad mene vi vidite i čujete onako kako ja jesam u stvarnom životu. Sad da dođete kod mene dok snimam ovaj video, ja bi se i posle ovog videa ovako ponašao, ali na početku kada uključite tu dugme za snimanje na kamerici, jednostavno mi se pretvorimo u neke robote, u neke osobe koje nismo i onda tako gubimo tu suštinu brenda. Znači, lični brend treba da pokaže vaše vrednosti, vašu jedinstvenost. A ako vi zvučite kao svi ostali, ako pokušate nekog da imitirate, gubite ono jedino gde ste jedinstveni. Znači, jedino u čemu se razlikuje, to ste vi sami. Niko nema vaš izgled, niko nema tu vašu energiju, način komunikacije. Naprimjer, meni dosta ljudi se žale i često dobijam porukice da brzo pričam, da gutam slova i ostale stvari, ali to sam ja, to su moje manjkavosti i to je moja jedinstvenost. Nekim ljudima se to ne sviđa, ali nije bitno. Znači, bitno je da vi budete ono što jeste i za one ljude kojima to prija, tu ste za njih, za one koji nisu, kažete, tražite nekog drugog. I zato je bitno da budete dosledni. Recimo, kod mene na mentoringu i mastermindu često delim kada ljudi pitaju koji sadržaj da kreirate. Važno je za sadržaj taj bude autentičan, jedinstven i pitam ih da li ste pogledali nekad neki dobar film. I onda kažem, ok, ako ste pogledali film, koji je bio film i zbog čega vas je taj film privukao. I uglavnom film vas je privukao zbog glavnog glumca. Taj glavni glumac ima neki karakter sa nekim vrednostima, sa nekim manjkavostima i ostalim stvarima i ono što je bitno da shvatite u vašem ličnom brendu, to je kao jedan vaš film gdje je potreban glavni glumac sa svojim vrednostima, sa svojim karakteristikama, interesovanjima i svim ostalim stvarima i vaš posao jeste da to istaknete i da delite sa drugim ljudima. I ako to budete radili, malo ko će moći da vas prati, da sam vam rekao da je to jedinstveno i to samo vi imate na svijetu. Tako da prva stvar je da definitivno budete dosledni. Na početku kažem, zaista razumijem vas, teško je kad uključite kamericu, možda će vam trebati 10, 15, 20, 50 videa, možda 100 videa da se opustite, ali sigurno ćete se opustiti i kad se opustite onda ćete uraditi pravu stvar i daćete gas na izgradnju ličnog brenda. Kada ste autentično, sljedeća stvar jeste da razvijate svoje veštine. Znači, vas interesuje neke stvari i ljudi privlače eksperti. Jedna stvar koju recimo mene jako privlači jeste razvoj biznisa, jeste marketing, jeste lični rast, jeste zdravlje i tako dalje. I to je nešto u šta ja ulažem svoje resurse od vremena, novca, energije, kako bi postao bolji u tome i to onda znanje mogu da delim sa drugim ljudima.
Svi imamo neka 3 nivoa znanja kako učimo. Prvi najniži nivo znanja jeste kada vi pasivno slušate ili gledate neko kao što recimo gledate ovaj video. Drugi aktivni nivo znanja jeste posle ovog videa ako uradite neki korak, vi ćete na dubljem nivou razumeti ovo što želim da vam ja prenosim ili bilo ko drugi i onda ćete biti malo pametniji i mudriji, a najveći nivo znanja jeste i najdublji kada vi to znanje aktivno delite sa drugim ljudima, zato što zaista onda najdublje usvojite te informacije jer morate iskomunicirati, morate razumeti, morate preneti i ako druga osoba to razume, to je test da vi nešto znate. Ali da biste vi mogli nešto deliti, vi prvo morate napuniti svoju glavu sa tim informacijama. Jedna stvar koju ja bez rezerve radim, nikad ne dovoljno pitanje, jeste investiranje u sebe. Neko kada pomisli da treba da kupi neki kurs od 100 evra ili mentoring od 10.000 evra, uvijek gleda to kao trošak. Ali shvatite, to nije trošak, to je investicija koja vama ostaje. Vi jeste da plaćate drugoj osobi taj novac, ali verujte mi, to mentor ništa u životu vaš novac neće promeniti, ali vama može značajno promeniti život. Na primjer, jedna od stvari koja me je značajno promenila život jeste pre 7-8 godina kad sam išao kod prvog mentora u Ameriku. Meni je to bio veliki iskorak, veliki novac, veliko odvajanje, nikad nisam išao tako daleko iz svog doma, ali kada sam otišao tamo, kad sam proveo nekoliko dana tamo u Americi, ja sam dobio toliko promena perspektive, toliko vrednosti, toliko novih stvari koji kada sam se vratio su baš predstavljali prekretnicu u razvoju mog biznisa koji dan danas koristim. I zato je važno da investirate u sebe i da stalno razvijate svoje veštine. To će ljudi prepoznati. Treća stvar jeste da se angažujete sa vašom publikom. Ajde vam to mogu i pokazati na primjeru. Recimo, ovo je moj Instagram profil i kao što možete vidjeti, ovo što sam rekao, budite autentični, znači ovo sam ja, ovo je moja porodica, ovo su moje vrednosti, ovo su moje priče, recimo. Ovo sam napisao pre neki dan. Znači, delim šta se kod mene dešavalo i ovo niko ne može podeliti sve mene, zato što to sam ja napravio i to je ono što privlači ljude. Ali ono što sam teo da kažem jeste da se angažujete sa publikom. Naprimjer, ja u ovim nekim postovima ili u ovim nekim videima ja postavljam pitanja da mi ljudi odgovore na komentar i onda želim da ih pita, da vidim šta oni misle, da li mi ovo vredno da dobijem feedback. Isto tako, kada recimo me neko zaprati, znači ovdje ako vidim da imam 10,8 hiljada pratilaca, kako se ja angažujem, znači brand radite tako što razvijate odnose, a jedan od najjednostavnijih načina jeste da se ljudima zahvalite što su vas zapratili i da onda kroz tu neku komunikaciju isto dalje gradite taj odnos. Kod izgradnje brenda bitno je da krenete od jedne platforme, recimo može biti Instagram kao što vam ja sad pokažem, mada ja sam krenuo sa YouTube-om, isto je super stvar, pošto ljudi, ako je video dobar, veći utisak ćete ostaviti na ljude ako vas gledaju 10 minuta na YouTube nego 30 sekundi na Reelsu ili TikToku, ali jedna stvar, ako izaberete jednu platformu kao što je Instagram, posmatrate kao svoj lokal na nekoj glavnoj ulici, na fizičkoj lokaciji i svaki pratilac, svaka osoba koja vas pogleda, svaka osoba koja vas je lajkovala. Znači to kao da je ušao u vaš lokal i vi šta onda treba da radite. Kada biste imali pravi butik ili lokal, vi biste dočekali osobe, nasmejali im se, zahvalili bi im se, a ovdje ne radite to. Tako da jedan način kako da isto gradite svoj brand jeste da radite osobu po osobu tako što ćete imati te pravi svrsishodne komunikacije i praviti prave konekcije i razvijati odnos. Tako da je to jedna stvar koja funkcioniše za mene, na primjer kad god me neko zaprati, ja mu se zahvalim, ako neko lajkuje isto tako pitam šta ti je bilo interesantno i na taj način, kao što sam rekao, gradim brand jednu po jednu osobu. Ok, to je treća neka stvar koja za mene funkcioniše. Sljedeća stvar, da bi ljudi vas zapratili, vi morate kreirati neki sadržaj. I jako je bitno da kreirate taj zaista namjenski sadržaj. Čuo sam super metafor ili primjer, recimo kad krećete da kreirate sadržaj, nemojte isto praviti grešku da krećete, na primjer, nečeg uopštenog. Znači ja sad, recimo, imam knjigovodstveni biznis i sad ću ja pričati uopšte o sistemima za razvoj poslovanja. Ne, ja ću pričati o nekoj stvari koja rešava konkretan problem mojih ljudi, mojih pratilaca. Jedna stvar koja je meni pomogla, recimo, u razvoju knjigovodstvenog biznisa jeste taj YouTube, pošto sam snimao te neke konkretne videe koji su rešavali neke mikroprobleme, kao što je bilo, evo to ću vam isto pokazati, ako odete na Google i ukucate kako instalirati elektronski sertifikat. Sad su krenuti elektronski sertifikati. Ja sam često dobio pitanja od ljudi kako se to instalira. Ja ne bih trošio svoje vreme da isti odgovor i stalno pokazujem, gubim 10 sati. Sistemsko rešenje jeste da snimim jedan video, podelim ga na YouTube i dam ljudima besplatnu vrednost. I evo recimo, ovaj video je za 4 godine imao 55.000 pregleda kako se instalira elektronski sertifikat na ličnoj karti. I danas, uz male korekcije, znači i dalje to funkcioniše, traje samo 6 minuta. I ono što je bitno, kažem, rešio sam neki mikroproblem. I ono što je još bitno jeste, vi kad podelite ovako neki koristan sadržaj, ljudi donose uvek odluku da li će sarađivati sa vama na osnovu vrednosti koje su dobili, a ne na osnovu vrednosti koje će tek dobiti. I ovdje vi, ako ste nekom pomogli da reši neki problem, šta se dešava, u glavi te osobe kaže, aha, ovaj Dejan je koristan, šta on ima još zanimljivo. I ovdje recimo, ako
nešto rešite, možete iskoristiti ovu strategiju, preusmeravate tu pažnju. Recimo, ovi ljudi koji instaliraju elektronske sertifikate, oni verovatno te instaliraju zbog završnih računa jer imaju biznis i možda će njihov neki sledeći problem biti da nisu zadovoljni sa knjigovođom i možda će želiti da pronađu svog knjigovođu sledećeg. I onda sam ja ovde stavio, dao sam besplatan kurs kako da ostručite profit, recimo u opis sam stavio, to je jedan mikroproblem koji rešavam na nekom većem nivou, isto tako rekao sam, znači, ako sam potrebno dodati konsultacije za knjigovođom, da poboljšate trenutno poslovanje i da pokrenete novi biznis, može zakazati 30 minuta besplatne konsultacije. Isto osoba kad klikne, ode na naš sajt i tako ja razvijam svoj biznis. Znači, dao sam nešto besplatno, vredno i posle toga, ako osoba bude imala sledeći problem, već sam joj pomogao da reši prethodni, velika verovatnoća da će meni pokloniti poverenje jer sam već zaslužio neki kredit. Tako i vi isto možete raditi. Kreirati taj neki namenski sadržaj koji rešava neke mikroprobleme u vašem biznisu, dajte to besplatno i na taj način isto širite dobru reč o vama i razvijate vaš brend. I na kraju još jedna stvar jeste ta neka doslednost. I to je zaista bitno. Znači, mi ljudi, kako mi gradimo odnose, kako gradimo poverenje? Tako što dobijemo od drugih ljudi ono što očekujemo od njih. I ako vidimo da je neko stalno dosledan, stalno ispunjava naše očekivanja, mi dobijamo te plusiće da ta osoba je kvalitetna, vredna i da želim da bude blizu te osobe. I ta osoba dobije dosta poena što se tiče brenda. I jedna stvar koju morate uraditi jeste zaista kad donesete odluku da ćete da ostanete na tom putu dovoljno dugo. Iako nećete možda vidjeti rezultate za mesec, za godinu, za 2-3 godine, ali garantujem vam da ćete rezultati doći, ali ti rezultati nema šanse da dođu do vas ako vi odustanete posle jednog videa ili jednog reelsa. I zato je bitno, znači, da budete dosledni. Evo, recimo, jedna stvar, ući ću na moj YouTube. Ja kada sam doneo odluku, baš bio sam na jednom mastermindu pre 5 godina, imam taj video isto na početku, vidjet ćete, bio sam na moru i tada shvatio sam važnost izgradnje ličnog brenda i rešio sam da ću snimati YouTube svake nedelje. Tad sam, na primjer, doneo odluku da ću snimati 5 YouTube-a svake nedelje, a onda sam vidio da je to previše i onda sam došao na jedan YouTube video nedeljom i onda sam jednostavno sebe obavezao tako što sam gore stavio opis novi video svake srede, kao što možete vidjeti. I ja 4-5 godina sam dosledan. Isto tako na Instagram. Ako odete na moj Instagram, ja imam 726 objava. I ono što imam jeste, znam kada ću Reels objaviti, kada ću story, kada ću karusel. Manje više nije bitan sadržaj, bitno je da vi se samo pojavite i to odradite. Jer jedna stvar koju ja isto često delim, koja je za mene bila prekretnica, sam shvatio da sam ja u biznisu marketinga i ako danas ne kreiram sadržaj, to je kao da imam taj lokal što sam govorio i onda ga jednostavno zaključam i taj dan ne radim. Znači, isto kao da nisam kreirao sadržaj. I znači, moja ključna stvar i prioritet uvijek je ujutru, kad dođem u kancelariju, da odavim pola sata, da podelim neku vrednost, neku priču, neku lekciju, neki alat, rešim neki mikroproblem kako bi radio moj lični brend i ono što se dešava, eto recimo posle 4-5 godina moje lično iskustvo, na svim platformima imam nekih 30-40 hiljada pratilaca kojima je interesantan moj sadržaj i moj biznis isto što se tiče knjigovodstva, što se tiče edukacije, zaista narasto drastično gore, jer ljudi kad dođu da razgovaraju i da se interesuju za moje usluge i programe, oni ne dolaze kao stranci, nego dolaze kao prijatelji i tu barijeru poverenja smo razbili zato što sam izgradio lični brend. I ovo je jedna tema koja je vrlo interesantna, da biste ovo lakše zapamtili. Jedan od omiljenih načina učenja jeste da koristim akronime. Isto ovih 5 koraka sam upakovao u akronim pod rečju brand i pod B budite autentični, R razvijte veštine, E engagement, angažujte se sa publikom. Sad tu nisam mogu naći na srpskom pa sam koristio englesko engagement, ali to je angažovanje s publikom, to je to komentarisanje, postavim pitanje, odgovaranje na komentare. N namenski sadržaj kreirajte koji rešava mikroprobleme i na kraju D doslednost. I ako pratite ovih 5 koraka kroz reč brand, vi ćete imati brand koji će vam pomoći da razvijate vaš biznis, kao što sam rekao, zarađujete više, radite manje i više uživate u životu i biznisu. Ukoliko želite da saznate i istražite kako ja to radim na Instagramu, vidjeli ste moj Instagram profil, možete otići i zapratiti me, pa ćete vidjeti koju ću vam poruku poslati i kako će ići komunikacija, ali isto tako je bitno da vidite, najbolji način učenja nije da slušate, nego da opažate šta drugi rade, pa ako ste na mom Instagram profilu, gledajte šta ja objavljujem, kako objavljujem, koje reči koristim, koji poziv na akciju i tako dalje. Više ćete naučiti tako nego samo čitajući i slušajući druge ljude. Toliko za danas, želim vam lep ostatak dana i vidimo se u sledećem videu.